kao peru zubac u Mostaru i ja sam voleo jednu Svetlanu. Bila je sasvim obična, nekada melanholična, nekad euforična, nežna, a opet divlja. Volao sam je, a zašto? Evo, ni danas ne znam ni ja. Bila je kao dete u telu žene. Govorila je da će uvek voleti mene. Govorio sam joj, ti si blesava. Tebi je ljubav obsesija. Život je misterija. Ona se ljutila, ma svi ste vi muškarci isti. Šta vam je vodilja? Pa evo, gde smo stigli? I ti i ja. I celo čovečanstvo. Svetlana, ne budi luda. Nisi dete, ti si savremena žena. Ovo su nova vremena. Šta bi ti htela? Prošla su vremena Platona i Aristotela. Onda je plakala. Pitao sam je, čemu te suze? Ona se durila pa da ti pokažem sve ono što rečima ne bih umela da ti iskažem. Suze su moje beg od ludila u ovim vašim muškim vremenima. A onda me u oči gledala i pitala, gde ti prebivaš? Nisam je razumeo. U srcu, duši ili glavi. A onda me prstom po nosu takla i kroz osmeh dodala, da bi se lakše u životu mogao snaći, put od srca do duše mnogo je kraći. Svašta me je pitala, sačuvaj Bože, da li kad umre ljubav, umre i čovek? Postoji li ljubav koliko i ljudski vek? Umem li da razlikujem šta je ljubav, a šta je strast? Da li ću kad ostarim poželeti da je čujem glas? Oči su je bile tužne, pune neke sete, te zlatne jeseni 75. Onda me pitala, kojom bojom da oslikam ljubav, a ja sam je gledao. Gledao sam je nemo, dečački uzavrelo, a njeno telo, izlizane farmerice i Adidas patikice. I danas od svih žena najčešće svrati mi u san. I sa njom često započnem novi dan.